U redu je, znam ja što. I što bi sad rekli Monty Pythonovci, a sad nešto potpuno drugačije sa nama od ovog trenutka. Prvi čovjek unutar SNS-a, zadužen za kampanje i medije i rukovodilac Centra za edukaciju SNS-a, tako, Srpske napredne stranke, Milan Stevanović Piksel. Dobar dan i dobrodošao. Deluje veoma napredno. Napredno nego šta? A šta mu fali? Dakle, Milan Stevanović Piksel. Ajmo da krenemo od tog Piksela. Meni je to uvijek bilo zabavno, mislim, super je, čak i firma Hoće da krene, da. Da, da, da. Zašto je, kako? Kako je to? Da ponovimo zarad onih koji to možda nisu čuli. Sasvim slučajno, kao svoj život, ja sam po vokaciji matematičar i radio sam u institutu Mihajlo Pupin. I tamo sam se upoznao sa najnovim, kako da kažem, dostignućima iz 3D kompjuterske animacije. I vrlo brzo sam otvorio svoju firmu, a osnova 3D kompjuterske animacije je Piksel. Piksel je u stvari abbreviation, skraćenica od picture element na engleskom jeziku i predstavlja, ajde kažem njegovu definiciju, najmanju adresibilnu jedinicu na videokontroloru. Tačkica. Kod računara, da. I sve što se dešava u kompjuterskoj grafici dešava se u Pikselu. Znači, kako upaliti Piksel je nauka. Ako vi imate rezolucije, broj piksela na ekranu, i postoji još jedna stvar, a to je na koliko načina možete da upalite taj piksel. Prvi računari koji su se pojavili mogli su samo na dva načina se upale. Pa, ili gori ili ne gori ta sjelica koja se zove piksel. Ajde! Pa da. A posle su se pojavili videokontroleri koji su mogli 16 nijanse sive da urade. Pa su se pojavili da imate paletu od 48 boja, ali samo 16 boja mogu da se pojave. Sve do toga da se pojavio videokontroler koji sam ja prvi kupio na ovim prostorima, 1922, koji ima 16 miliona boja. I 16 miliona, Silicon Graphics je to bio tad. I 16 miliona boja zato što ljudsko oko, za ne verovati, ali može da prepozna 16 miliona boja. Kako čije? Molim? Kako čije? Kako čije, da, naravno. Evo, na primjer, da. Moje, slabo. Meni je veliki problem teget i crno, dakle... Kamo sreće da je samo to pravo. Da, da, da. Ovo je relevantan su. Ovo je u pravu 100%. Kako da upalimo piksela da nam kaže jesmo li pred izborima? Da li je Srbije pred izborima? Vi to odmah krenemo. Odmah u sredu. Zato što vidim da je 11 sati i 6 minuta. Ja ću morati, momci, da vas napustim u 11:30. Moram da idem da vidim kakva je situacija na deonici Ruma-Šabac. I da vidi i da snimi. Tako je, i da snimi. I da vam... Obratite samo pažnju da izbori neće biti do 11:30, tako da možete da budete vidni. Jesmo pred izborima, ali do 11:30, zbog beke, neće biti. Sve staje. Sve staje i tamo Ruma-Šabac. 11:30. Tako je. Dobro. Dobro da znam. Dobro je. I vas da obavestim. Tako je. I Srbija da znam. Tako je. Kako će izgledati kampanja? Da li je već... Pa, nemam pojma. Pa, ne znam, svaka kampanja je ista i potpuno različita. Ako priđete kampanji šablonski, to nije dobro, bar ja tako smatram. Uvek pred kampanju, pošto sam ja uvek u nekim izbornim štabovima i to mi je posao, trebate da pogledate prvo da, ako su izbori bili pre 4 godine, nije isto biračko telo. Imate 250.000 novih naših mladih koji su dobili izborno pravo. Također, neki su nas... Da to se menja. Da, neki su nas i napustili. A s druge strane, menjaju se okolnosti. Neki izbori su bili, na primjer, u COVID kampanji, vodili su se na drugi način. To je druga stvar koju treba da obratite pažnju, da nemate isto, osim, nemate isto biračko telo, nemate ni iste kandidate. Nemate ni istu političku scenu uvijek. Tako je, ako krenete i da kažete, kad mi neko kaže, ja tačno znam ko će da glasa za nas, ja tačno znam da on ništa ne zna. Tako ja smatram. Ja govorim to na osnovu mog iskustva i na osnovu kampanje o kojoj sam prolazio i to se pokazalo izvesno tačnim. Znači, ovo nije eksplicitna nauka, nije matematika da... Nije ništa egzaktno to. Da, niti ja imam monopol nad istinom. Jednostavno, sve je tu promenljivo i najviše volim da članovi mog štaba ne razmišljaju da ja samo sipam neko znanje i donosim neke odluke, nego da znaju zašto su donesene te odluke i da oni razmišljaju svojom glavom i da budu veoma kritični, zato što
sublimacija svih mišljenja je pravo mišljenje. Nas troje više znamo nego samo ja. I onda gledam da to bude timski i da oni požele da rade, da im to ne bude obavez da sad idemo u kampanju, nego jedno zadovoljstvo gde ćete dosta raditi, naporno raditi, ali vidjeti rezultate svog rada, neke stvari naučiti i u ostalom, kako da kažem, predstaviti se ljudima oko sebe kao budući političar. Jer gde vi vidite najbolje kandidate nekog političara nego u kampanji? Ne mogu samo možda da ocenim, mislim, kakve su mu ovako moralne osobine kad dođe sutra na vlast, šta će da radi, ali organizacione i sve ostale, retoričke, mogu. Kada neko dođe na vlast, to uslovno rečeno na vlast, prvo što uradi, a to nam se svima onda sloši i postane na muka, jeste da uzme ona kola sa rotacijom i prođe kroz svoje selo da ga svi vide. Pa, to je nekada bilo, da. Ako on to želi, ja znam kad je Srpska napredna stranka došla na vlast, da je samo, sam tad bio narodni poslanik i znam da smo samo četiri funkcionera, koliko se ja sad, samo četiri, ali ne više od šest sigurno, a četiri znam, znači predsednik, premijer, predsednik Skupštine i vojni ministar su imali pravo na rotaciju. Na rotaciju. Sad, tako, i to smo baš gledali da tako bude, međutim, to očigledno sad nije tako. A nije na osnovu, tako? Na osnovu sad kad bi izašli na autoput, mi bi koja je verovatnoća da nađemo, pošto ja matematičar, koja je verovatnoća da nađemo na jedno od ta četiri automobila, veoma mala, a ja sam siguran da ću do Niša da nađem najmanje na jedno vozilo pod rotacijom. Koja vrti gore? Ne rotacijom, to je osoba, da, rotaciju imaju i hitna pomoć i policija, ali to nisu vozila pod pratnjom. Vozila pod pratnjom imaju i crveno i plavo. To je ovo na što ste vi mislili, da. Pa jesam, ali to je ono što niko ne voli, pa nije. I onda sam ja to, naravno, uvek sam bio protiv toga i takvih ljudi, a to se nekako provuče. Ja čak mislim da je to i dosta opasno. Oni dosta brzo voze i još nešto kad su dva automobila. Pa kako da nije? Meni to uvek je gledalo da je to veći rizik nego da voze normalno pod tim rizikom, eto da će malo kasnije da stignu, ali kad to sve saberem. Ali dobro, to je moje mišljenje, a ja se trenutno ne pitam prema tome. Prema tome, pitamo se svi i imamo pravo da kažemo, koristimo i ovu emisiju, ovaj medij, da kažemo prave stvari. Pričat ćemo tako je i o izborima kod nas, pričat ćemo i u regionu, pričat ćemo naravno i u Americi, to je takođe ono što nas takođe u stvari interesuje, je li tako? Kako da ne, nas to uvek mora da interesuje. Dosta stvari mogu da se promene, ako se promene nešto u Americi, a znate zašto mi navijemo da se promeni, dosta stvari može da se promeni vrlo brzo. Kako u ovom trenutku, ajde odmah onda od Amerike pa ćemo se vratiti na našu zemlju. A što ste takvi? Pa vi se imate do pola 12. Pa jeste, pa ja moram sve da sada do pola 12. Šta će mi ja i ti da pričamo? Pa upravo se tome radiš. Sve najbolje teme. Imate o čemu pričamo. Pričajte o udarne stvari koje će sada potrošiti. Ja i ti ćemo da pijemo. I onda da kaže, izvinite, momci, sad moram u Šabac. Ruma Šabac. Tako je, idem prvo do Rume. Preko Pećinaca, Dobrinaca i Kraljevaca. Ajde, Šabac, kažete. Kako u ovom trenutku izgleda ta kampanja, trka između Bajdena i Trumpa? Da li su još uvek oni takmaci? Pa ja ne volim da dajem prognoze, ali bih sve dao da budem u izbornom štabu Trumpa. A da vi volite da budete u tim pobedničkim timovima? Pa naravno. Ovo što radi Bajden i ovo što su pokušali, ako to Bajden radi, ako pretpostavljam da oni to rade, da ga legalno napadaju, da je ovaj zakon povredio. I ako vi gledate, medijski fokus je na Trumpu, ne na Bajdenu. I to je greška po meni izbornog štaba Bajdena, zato što je on u centru pažnje. I kad on nešto izjavi, to ima veći medijski odjek nego kad nešto izjavi Bajden, iako ovaj realno donosi odluke. Bar meni to tako izgleda. Tako da ne bi ja bio na mestu. Ne bih bio na mestu. Naravno i mi, ja mislim da i mi
smatramo da je mnogo bolje za nas, da mi uvijek treba gledamo naše interese, naše nacionalne interese, da je mnogo bolje za nas. I prvi put se u prošloj izbornoj kampanji desilo da naša dijaspora, što se ja žive u Americi, naša dijaspora je javno stala iza Trumpa. To se nikad do sada u istoriji naše dijaspore u Americi nije desilo. Tako da mislim da ćemo verovatno i sada da stanemo, pogotovo posle nekih njegovih izjava, ona najpoznatija izjava da on može da zaustavi konflikt u Ukrajini, zna se kako. Za 24 sata. Za 24 sata, to je jedna ozbiljna izjava koja može i da ga košta posle kad dođe na vlast, ali navikli smo da se razne izjave daju dok niste na poziciji. Ne mogu da kažem obećanja, nego tako neke izjave koje smatrate da će vam doneti neki poen na političkoj sceni. Pa jeste da mi nekako i zbog tih nekih slovenačkih veza sa Trumpom smo nekako bliski da ga više volimo nego, ajde tako kažem, nego ovog drugog. Neću ni ime da mu kažem, zato što se sećam, ne mogu da se ne setim svih njegovih izjava ostrašćenih. I suggest, ja ne znam više kako da prevedem to, da se bombarduje Beograd, da se unište Srbi, toliko ostrašćenost, toliko mržnje, ne može to ovaj naš narod tek tako lako da zaboravi, a taj narod koji to ne može da zaboravi, sutra treba da ide da glasa. Pa ima tu još jedna stvar, taj gospodin, da ga ne spominjemo, je u istoj stranci kao onaj još gori koji je to sve napravio, da i njega ne spominjemo, i to je legat te stranke. Tako da uvek kad su oni na vlasti, to će biti jedan od, znači ta stranka je napravila jednu nezavisnu državu, ona je čuvala demokratiju. To što su oni bombardovali našu zemlju bez Ujedinjenih nacija, a sada to sve govore, to sve on pokazuje da nema tu u tom, tu je igra oružja i novca i interesa američkih, sve se tu gazi ako se to ne poklapa sa američkim interesima, onda se sve to vrlo brzo zaboravi i kažu, pa stanite, kako su oni napali Ukrajinu, kako su to mogli da urade, pa stanite, vi ste napali jednu nezavisnu državu koja nikada, koja nikog nije napala. Znači, po pravilima NATO oni nisu smeli da nas napadnu. Jer NATO je obrambena, ako napadne vas, neko, oni su, pa to piše u njihovom nazivu. Oni su bombardovali nezavisnu, suverenu državu bez dozvole Ujedinjenih nacija, a sada prodaju, da ne kažem šta. Imali su proslavu 50 godina NATO-a. Morali su negde da demonstriraju silu. Mogli su. Kako? Mogli su da bace malo bombe u okean. Mogu ja još jedno potpitanje? Možete vi, ako hoćete, do pola 12. Ajde. Još jedno pitanje, Beka, da ipak ne vidim da je nestrpljiva. Ne, ja sam htjela već da pređem i na Crnogorce. Nemojte daleko. Molim te, kratko. Ne. Poznavajući širinu obrazovanja američkog naroda... Samo sve pričaš. Ne. Ovo što želim da kažem je sledeće. Dakle, kako su uspeli da objasne prosječnom Amerikancu način na koji se glasa u Americi? Ništa mi nije jasno. Te elektori, te glasovi, te ima veći broj glasova, ali ima manji broj elektora. Šta su elektori? Kako izgleda taj sistem? Da li možemo danas malo da uđemo u tu vrstu priče? Dobro, mislim da to nije aktualno. Aktualno bi bilo možda predno da si me to pitao dva meseca, mesec dana pred izbore. Pa pitaću ja i dva meseca pred izbore. Oni imaju 541 elektora. Oni su podeljeni po svim državama, 52 države Amerike su podeljeni. Međutim, šta je tu ono što nama nije bilo najjasnije? Vi možete da izgubite američke predsjedničke izbore, a da ste dobili više glasova, što kod nas ne može da se desi. Pa to! Svaki glas vredi. Međutim, šta se dešava? Ajde gledamo jednu državu, na primer Kaliforniju, koja je najjača i najuticajnija ubedljiva američka država. Samo u jednom istoriji se desilo da onaj koji nije pobedio, pa zato što sam neko vreme živeo. Mislim, ne volim je, ja ih poštujem. Ne volim ih. Dobro, šalim se. Volim Ruse. Pa lepo je Kalifornija. Međutim, poštujem ih za to sve kako su uspeli da organizuju svoju državu. To je drugi par rukava, ne pričamo o tome. Znači, Kalifornija ima 55 elektorskih glasova. Sad je dobila, sad smanjili su, ima 54. Ubedljivo je najuticajno. Na primjer, Arizona ima 5. Koliko? 5. Vrlo malo druge države imaju, zato što se gleda po broju
po broju ljudi koji tu žive. Stanovnika, aha. Amerika, Kalifornija ubedljivo najjača, samo 5 ili 6 ima preko 20. Znači, Florida, Texas, New York, Pensilvanija i Illinois. Tih, to je to. Oni, realno, kad saberete koliko oni imaju, oni imaju više pola i veoma su uticajni s tim da je Kalifornija ekstremno uticajna. Ono što je interesantno je da onaj ko dobije više glasova u Kaliforniji, taj dobija svih 54 elektorska glasa. Stvarno? Znači, svih 54, kao da je cela Kalifornija glasala za njega. I to je caka. I nema tu nikakve sad više nauke. I onda imate one plave i crvene države. Ona plava je, znači, ovo je pobedio, svi ti glasovi idu vamo i onda se gleda ko pobedi po državama. I to se sabira i to je to. Onaj ko dobije 271, dobar dan, ide u ovu Belgoću. I 4 godine, šta mu Bog da. 4 godine je vlada. To je, nema nikakvih ovako, i glasaju, mislim, idu na izborno mesto da glasaju. Moguće tamo glasati i poštom i ne znam. Pa i kod nas je to moguće. Molim? Ima li tamo nameštaljki? Pa ja ne mogu da kažem. Neozbiljno. Da vam kažem, nisam stručnjak za baš izmenu, da me to pitate da li ima mućki ovde ili u Republici Srpskoj ili u Crnoj Gori, to bi mogao da vam kažem onako, da kažem, da to ima neku podlogu, pošto sam to sve prolazio. A realno, mislim, uvek se opozicija, ima još jedna stvar, onaj ko gubi, uvek se žali. To je bilo i uvek će biti. Da li na izborne uslove, da li baš na izborni dan, ja ne sam sad to da kažem, supruga me uvek kritikuje da, znaš što stalno govori što se napisao u knjizi, ali evo sad prvi i posljednji put danas, možda ću još jednom kada ode Beka, da to kažem, da je, uvek će to biti, da se i da u izbornom danu ja duboko tvrdim nema manipulacije. U izbornom danu. Izborni proces je nešto drugo. Jer vi radite manipulacije pre toga, ali u izbornom danu, zbog ovih svih procedura, ja duboko verujem, osim na malim biračkim mestima gde mogu svi da se dogovore, da niko ne zna, što je veoma, veoma retko. Ali neki put se to dešava u Republici Srpskoj zbog specijalnog načina izbornog zakona. Ja sam bio krajnje iznenađen, ali to je realnost. Milane, neko želi da se uključi u našu priču, u naš program, izvolite, odakle zovete? Alo, dobar dan, ili Bujrum, ne znam, ili Merhaba, počeo sam ja da učim te strane jezike. Evo vam dokaz da posle kiše dolazi sunce. Hajde. Trpko je ovde. Čuli smo po boji glasa. Moram da promenim glas, jer opet ovi zli jezici komšijski mi su mi prijavili žene. Hajde, Trpko, budite koncizni i sažeti. Hoću, pozdravljam vas i vaše gosta. Evo glas iz baze. Rečite gore vrhu da ne održavaju sad izbore. Sad nije vreme za izbore, nego je vreme za ladnu glavu. A kad su izbori, meni od osnovne škole ostalo ono, kako se kaže, za koga ćemo, jelačkinje, barjačkinje. I uvek sam pogrešio normalno. Tako da eto, ja mislim da nije vreme za izbore. Za naše izbore, tako. A što se tiče Amerike, podsjetio me vaš gost, pa je fenomenal za Kaliforniju. Tako i ja živim sa mojom ženom koja je lepotica već 40 godina, ali ne slažemo se baš najbolje. Tako da eto, čovjek mora da trpi, to je viša sila. Znači, šta da vam kažem drugo? U nedoumici sam, a to je najgore pred izbore, postajem šizofrena ličnost. Jer onda mi svi nude nešto. Biće ovako, samo mi daj glas. Dok te mami, šećerom te rani. To je stara ono izreka. E, dobro, hvala puno na uključenju i na razmišljenju i na savjetu. Ajde, da tako to shvatimo sve. Dok te mami, šećerom te rani. Hvala puno. Odlično, za slogan. Za slogan. Mi te mamimo i šećerom. Kako? Mi te mamimo, a i šećerom ćemo te hraniti. Tako sjajno. Imam jedan drugi slogan, ali ne smijem da ga kažem na glas. Dobro, da li se i nemojte, da li se slažete, dakle, sa ovom?
konstatacijom našeg gledalca, da nije vreme za izbore. I kada je pravo vreme za izbore? Šta to znači vreme za izbore? Postoji redovna procedura kada su izbore. Ne možete raditi izbore svaki 6 meseci. Racionalno je da se rade svake 4 godine, ali imaju uslovi kada se rade i vanredni izbori. Ja mislim da neće mnogo da se promeni. Ako bi se ja pitao, a ne pitam se, to jest svi se pitamo, ajde da kažem da se svi pitamo, kao što reče moj drugar, ništa se mnogo neće promeniti ako budu izbori u decembru ili u martu. Ne vidim neke... A su iznuđeni, pardon? Molim. I na neki način jesu iznuđeni? Pa ne, sljedeće godine su redovni izbori, tako da ne vidim ja neku veliku razliku ako ovo budu prevremeni u odnosu na ove. Ne vidim da će se dramatično promeniti. Vi radite prevremene izbore ako se... Postoji samo 2-3 razloga zašto bi vi radili prevremene izbore. Ako se drastično promeni volja biračkog tela i onda imate pravo da to... Što se ne događa kod nas? Što je sad, ajde, pitanje. Ja ne volim da dajem takve projekte, samo govorim šta se tu dešava. Ja kao laik smem. Apsolutno. Pa dobro, sve mi ja, nego nije dobro za moje zdravlje. Znači, to je jedna stvar koja je u stvari najvažnija. Sve ostalo je toliko, ili može, naravno može da se desi da koalicija se raspadne. To je drugi. Ali to ne znači da se promenila volja biračkog tela, nego se promenila volja ljudi koji vode te stranke. To je drugi razlog. I nema trećeg. Ne postoji treći. Postoji treći, ali koji, ajde ne mogu da kažem da je regularan, to je da oni koji mogu da proglase izbore, koji mogu da objave izbore, procene da će imati bolji rezultat ako to urade ranije. To su 3 razloga, nema četvrti. E sad, gde smo mi, šta je tu i kakva je situacija, mislim da u ovom trenutku, mislim da svima nama, ako smijem da kažem, ne treba nam sad ova jurnjava do decembra, pogotovo posle ovih aktuelnih događaja, nama treba stabilnost, mir, sada, strpljivost. Jedinstvo. Da sad trčimo pred te izbore, da mi oštrimo naša politička koplja međusobno, pa ćemo da vidimo. To je moje mišljenje. Moje mišljenje kao čoveka koji se bavi kampanjom. Hvala puno. U ovom trenutku imamo koleginicu Slavicu koja se upravo nalazi u Šapcu. Uskoro dolazim i veliki pozdrav, ja ću se u ovom trenutku oprostiti od vas dvojici i naših gledalaca. Momci ostaju tu, idemo slikom do Slavice i to bi bilo to. Dobar dan svima, veliki pozdrav iz Šapca, maglovito jutro, ovo 26. septembarsko u našem gradu, međutim evo već tokom prepodnevnih sati su se oblaci i magla raščistili, pa tako očekujemo svi zajedno da će ipak danas sunce osvojiti i da će biti najviše sunčanog perioda tokom današnjeg dana. Prognostičari tako i predviđaju smenu oblaka i sunca, a moguće je i slaba kiša, negde oko 27 stepeni je najviša predviđena dnevna temperatura. Kada je u pitanju izveštaj iz urgentnog prijema opšte bolnice, tokom jučerašnjeg dana pregledana su 144 pacijenta, od kojih je 53 u hiruškom i 91 u internističkom prijemu. Na bolničkom lečenju zadržano je 12 osoba. Pregledana je jedna osoba lakše povređena u tuči, a lekarima se javilo i 5 povređenih u saobraćajnim nezgodama, od kojih je jedan pacijent primljen sa teškim telesnim povredama. Jedan zanimljiv događaj danas u Šabačkom kulturnom centru, naime tamo će biti održana promocija filma pod nazivom Jezik i stvarnost. O tom sledi diskusija o rodnom osetljivom jeziku, a ceo događaj organizuje emisija OEPS-a u Srbiji u saradnji sa umetničkom produkcijom grupom Shock Art, a grad Šabac je jedan od 5 gradova koji je izabran za realizaciju ove
aktivnosti. I za sam kraj ovog uključenja, ja nekako volim da završim sa lepim vestima. U porodilištu opšte bolnice dr. Laza K. Lazarević tokom jučerašnjeg dana i noći rođene su 4 bebe i to 4 devojčice. Toliko iz Šapca, pozdrav svima. Pa veliki pozdrav naravno iz Beograda, šaljemo Šapcu i Šapčankama posebno, je li tako? I mamama. Ma, nego kako, a pogotovo što ovo je dobar vest, kad kažem 4 devojčice, to je u narodu bilo predskazanje mirnodopskog perioda. Kaže, kad se rađaju više dečaci, onda to miriše na rat, a kada je obrnuto, onda miriše na mir. Ovo je super, ovo je stabilnost, to nam treba. Iz iskustva znam, kada dobiješ ćerku, tamo da je staviš onako ova ružan, tu je, ne mrde mnogo, a dečaci su, Pa ne su ni oni vaši. Pa dobri su nam dečaci, takođe. Pričamo o izborima, ali ne pričamo samo o našim izborima, pričat ćemo, ajde sad kad smo kod naših izbora još uvijek, da pitam samo za taj cenzus čuveni, u ovom trenutku važi 3% ili 3%, osvojiš pa onda možeš da uđeš u Skupštinu, a ranije je bilo 5, pa je sad bilo nagoveštaje da li postoji šansa da se ponovo vrati na 5, da bi se na neki način taj filter upalio, uključio, da ne može baš svako da uđe u tu Skupštinu. Videli smo šta se sve događalo u proteklom periodu, nije bilo ni malo lepa slika to što se događalo, ta opstrukcija rada Skupštine, mnogi važni zakoni nisu mogli da budu doneseni, zviždanje, pištanje, galama, pa čak i na ivici fizičkih obračuna, svašta se događalo. Da li i kako je sad situacija? Čuo sam jedno mišljenje, bit ću kratak, sad završavamo ovo pitanje. Da, vidim da si kratak. Pa moram da pitam, ali da nema vremena više za promjenu cenzusa? Ili ima? Pa mislim, ne mogu to tačno ti kažem, mislim da ima vremena za promjenu. Da, pa naravno. Ali to je pitanje izbornog procesa. Mislim da neće biti promjene cenzusa. Čak mislim da je loše. Čak mislim da je dobro što je taj cenzus spušten. Mi koji se bavimo kampanjama, ja se ne bavim toliko. Šta god kažu, mi radimo. Mi radimo naš posao, ne bavim se time. Međutim, kad u zavisnosti od cenzusa možete da pravite predizborne ili postizborne koalicije. Pretpostavimo da mi znamo da moja stranka ima, na primjer, 2%, a druga stranka ima 3,5% i onda sigurno prolazimo cenzus ako mi zajedno idemo. Mada se nikad u politici to ne sabira. I tu greše naši političari kad prave te predizborne koalicije na osnovu nekog istraživanja. Mi imamo, na primjer, 10%, oni imaju 5%, pa ako se mi skupimo, imat ćemo 15%. To nikad ne važi. To nije tačno. To nikad ne važi. Nije kao ono sinergijsko pravilo da je 2 plus 2, 5. Ovde je manje. Ovde je manje. Ovde je 2 plus 2, 3. Zato što imate vi birače koji glasaju za svoju političku opciju. Dobro. Imate i ove druge. Međutim, kad uđete zajedno s njima, ne znače da će oni glasati zajedno, zato što tamo to je druga stranka. Ima možda malo drugačiju ideologiju. Ne sviđa im se šta su oni radili, tako da ne očekujete da će vaše biračko telo celo da podrži odluku rukovodstva stranke. To nije nikad. Naravno, a sad imaju priliku da to i pokažu. Jednostavno da ne glasaju za tu koaliciju za koju bi možda glasali da su bili samo oni na izborima. I to je uvek tako, tako da ako su tačne te predizborna istraživanje javnog mnjenja, kojima ja mnogo iz više razloga ne verujem, jer su uglavnom plaćena i podmićena, zato što neko mora da plati ta istraživanja i obično to rade stranke, ali ih interesuje kako stoje, pa onda malo... Pa neke medijske kuće, recimo. Pa mogu i medijske kuće to da rade. Čisto da znaju. Da ne kritikujem ja sad puno mojih kolega, ali meni se dešavalo, nikad nisam pravio kampanju na osnovu tih istraživanja, zato što su pravili kritične greške. Kritične greške i to najjače naše agencije su. Vi imate prag greške koji treba da bude 1 ili 2% ili kad je neizvesna, da kažete da je neizvesna, ali ne možete negde da kažete ovaj sigurno pobeđuje, a ovaj drugi pobedi. Pa s čime ste se vi bavili?
na osnovu čega ste vi ovo zaključili. Ili nemate dobru proceduru proceduru kako dolazite do vaših rezultata, ili ste to samo rekli da se dodvorite onim koji je isplaćen, nema treći. Kako izgleda taj proces kampanje? U ovom trenutku, kažemo, bit će izbora, bit će odluka vrlo brzo donešena kada će biti, koliko sam da razumeo, našeg predsjednika. I od tog trenutka počinje kampanja ili je već počela? Pa, postoji dva vremena u političkom životu jedne stranke ili jedne države. Van kampanjsko vreme i kampanjsko vreme. Mi smo sada u van kampanjskom vremenu, znači nisu proglašeni izbori. Zvanično. Nisu proglašeni zvanično, da. Naravno da svaka stranka se trudi da drži nivo rada na terenu i medijski koliko god može i u vankampanjskom periodu. Ali neke stvari ne mogu da se rade. Zato je kampanja određena. Vi ne možete da pravite spotove, ne možete da emitujete spotove, ne možete da zakupljujete bilborde. To je, ajde da kažem, zakonom zabranjeno. To možete da radite samo u izbornoj kampanji. Ali terensku kampanju, na primjer predsjednik opštine XY, neke opštine, ima pravo da ode, da otvori, da sve to radi. Sve se to računa na neki način u terensku kampanju. Ali kampanjske radnje možete da radite samo u kampanji. Zato je ona na neki način, ta dva vremena su odvojena. Od onog trenutka kad se proglase izbori, vi imate pravo da radite konvencije, imate pravo da izađete na ulicu, da stavite više štandova, da zakupite, da pravite skupove, da zakupite medijsko vreme, da zakupite emisiju, da napravite spotove, da pozivate. Ja sam, i to treba da se deše u tih 45 dana. Neke stranke krenu kampanju malo ranije, naravno, i krenu u kampanju, na primjer, od vrata do vrata, pre nego što se proglase izbori. Ja sam uvijek bio malo protiv toga, iako se tu malo podigne mobilizacija stranke, zato što pre kampanje vi ne znate koja je poruka kampanje. Vi ne znate kakav vam je slogan kampanje pre nego što se proglase izbori. Vi ne znate, nisu ni liste oglašene. Vi ne znate za koga glasate. Nemate ono od te kampanje, šta je znam, majicu ili već šta. Tako da sam ja malo, kako ja kažem, kampanjski tim treba da bude na svom piku, u svom vrhu, na dan pred izbore. Tad treba da ste najjači, jer vi tad prodajete svoj proizvod. Jedna stranka jednom u 4 godine prodaje svoj proizvod. Tog dana nema kredita, odloženih plaćanja kartice, obećanja. To je to. I vi trebate da napravite takvu kampanju da je sve podložno ili podređeno tom izbornom danu. I da tad budete najjači, da tad budete najlepši, najdoteraniji, da ovaj birač koji, to je jedan moj dobar drugar davno rekao, preno 30 godina, znate kakav je birač? Birač je ko leptir koji ide od cveta na cvet. Pa birač. Pa ovdje malo pomiriš, pa on nema puno vremena. Onda sluša. Jedan dan. Onaj koji, pa tog dana, onaj koji mu je najsimpatičniji, najmirišljaviji tog dana, najuređeniji, glasit će za njega. Ali to njegovo mišljenje će se graditi tih 30-ak dana. Jer ne razmišlja mnogo birač za koga će da glasa sve dok ne izađu izbori. A onda? I ja sljedeću stvar tvrdim, ne postoji siguran glas. Ja to tvrdim zadnjih 30 godina. Ne postoji siguran glas. Postoji siguran glas samo kod operskih pevača. A zato što se belja sve. Vi sad imate ljude koji će sigurno da glasaju za stranku XY. Ali ako pogreši, ako se nešto desi, neće glasati. Pogledajte šta se desilo u našim najjačim pozicionim i opozicionim strankama kad su pravili greške. Gde je sad Demokratska stranka? Pre ne znam koliko godina bila je... Ali su sami, ja se izvinjavam, ali na neki način pričamo kod drugari, na neki način pucali su sami sebi u koleno. Ajmo da pogledamo o čemu pričam sada ja. Dakle, poslanici opozicije opstruisali rad Skupštine, pa pitam unapred, pa pošto ćemo pogledati prilog, to je prilog broj 15, da vidimo mi šta su oni time učinili sami sebi. Jedva čekam da vidim. Evo da prilog pogledam. Broj 15. Prilog broj 15. Dajemo 15. Na
Dva sata zviždanja, duvanja u pištaljke, vikanja uz različite transparente. Tako je izgledao današnji dan u skupštinskoj sali. Poslanici opozicije pre početka sednice izneli su zahtev za vanredne parlamentarne i beogradske izbore. Ako oni traže izbore, evo, kažem danas da sa oduševljenjem prihvatamo tu njihovu ideju i inicijativu. Da najveća poslanička grupa, najveća politička stranka u Srbiji, sa oduševljenjem prihvata tu inicijativu, postaraćemo se da na tu inicijativu i tu ideju dobiju odgovor u najkraćem mogućem roku. Opozicija nije dozvolila da sednica normalno protekne, iako je na dnevnom redu bio rebalans budžeta kao preduslov za brojne zakone koji bi omogućili povećanje plata i penzija, ali i novac za decu, samohrane majke i lečenje. Rasprava o rebalansu budžeta ipak je završena i u načelu i u pojedinostima. Glasanje će naknadno biti održano. Nisam imala sumnju da ćemo se izboriti. Dakle, idemo na rebalans, idemo dalje, borimo se dalje. Jel ste uspeli da blokirate rad Skupštine? Niste uspeli i nećete uspeti. Jel smo uspeli da izguramo rebalans budžeta? Jel smo uspeli da se izborimo za penzionere? Jel smo uspeli da se izborimo za majke sa decom? Jel smo uspeli da se izborimo za poljoprivrednike? Jesmo, idemo dalje! Sednica će biti nastavljena sutra, a na dnevnom redu je izbor novog ministra privrede, za čije mesto je predložen Slobodan Cvetković, aktuelni direktor Novosadskog sajma, koji dolazi iz redova socijalista. Kaže, to je, pa. to ideš samo u glavu, ostalo sve. Evo, mi malo gledamo ovo i časkamo malo ovome. Da li je ovo pucanje u sopstveno koleno, da ne kažem u stomak? Ovakav način. Ja sam uvijek bio protiv, ovako, znate kako ja razmišljam. Ako opozicija ikada planira da osvoji vlast, kako će da reaguje kad neko drugi tamo? Oni očekuju da će neko da ih poštuje, kad oni, ako ikada dođu na vlast, da će neko da ih poštuje, pa kada će im vi nas niste poštovali. I onda ćete napraviti cirkus. Pobedite. Ne znam šta, ne znam koja je svrha ovog. Stvarno, kad bih savjetovao opoziciju, leko bi, zašto vi ovo radite? Pa, mislim, izađite na izbore, pa pobedite sa ovim, samo pokazujete da ne cenite jednu instituciju. Ja to stvarno mislim. Stvarno mislim da to nema smisla, ali dobro. Opozicija ima pravo da se bori na način na koji misli da je najefikasniji i najbolji po nju sam. Gledali smo, naravno, na milion načina kako pomoći narodu, običnom čoveku, da što to lakše prođe kroz ovaj život, u smislu da ima dovoljno da odškoluje svoju decu, da ima dovoljno da im da za džeparac. Pričam pre svega o deci, jer to nam je tako ono što je najvažnije. Pa jest. Da imaju što dobro da pojedu i tako da u tom smislu bila je sad i još uvijek je ta akcija da postoje druga cena, povoljnija cena i ta akcija je uzela maha, to je lično promovisao naš predsjednik ove naše države, Aleksandar Vučić. To su dočekali odmah na nož, određeni mediji su krenuli sa ismevanjem i tako dalje i tako dalje. A onda je tu sad usledila jedna kontrataktika koja je poprilično uspešna u tom smislu, bar se meni tako čini. Ako me nazoveš sendičarom, pa ja ću da uzmem pa da pojedem sendič javno, baš da vide svi. Ako mi kažeš da je parizer, ne znam ja šta, u pežurativnom smislu, ja ću baš da uzmem sada i da napravim sendič sa parizerom i ja bih volio da to traje 4 minute i 27 sekundi, pa nećemo to sada da potrošimo vreme na to, ali znaju ljudi o čemu pričam. Predsjednik je sa Sinišom Malim, ne znam ko je što bio, napravio sendvič i baš sa parizerom i objasnio svoje motive, svoje ideje zbog čega su to radi i kako pomoći običnom čovjeku da što bezbolnije prođe kroz ove turbulentne vremena. Ne smemo da zaboravimo rat u Ukrajini, ne smemo da zaboravimo sve ono što je mnogim državima donelo loše po sobstveno stanovništvo. Mi smo se još i dobro provukli u tom smislu, čini mi se.
Ovo je sve na neki način bila sve neka vrsta konstatacije, ali molim te za tvoje mišljenje. Upravo sam ne ti kažem. A šta je to pitanje? A pitanje, sve je pitanje, sve i ništa, ali kako ti gledaš na to, na takve stvari, recimo, promovisanje parizera, ja ti kažem ti si parizer predsjednika, ti kažeš ja ću sad napravim parizer pa ću ga pojedem javno. Pa ja tu gledam, pošto se bavim kampanjama i jednim podskupom političkim marketingom, ja to gledam kao jednu akciju političkog marketinga. To bi tako trebalo u taj skup akcija predsjednika da se neko je procenio ili predsjednik je procenio da će to da mu donese i da će to da mu donese poene na političkoj sceni i da pokaže kako brine o jednom sloju ugroženih naših građana. I to je uradio. Uvijek kad napravite neku akciju, ona ima svoje dobre strane i ona ima svoje, da kažem, loše strane. Opozicija isto tako gleda šta se tu dešava, a mislim da oni greše u tom smislu što postoji jedan, da kažem, ne zakon, nego jedan trend da ako ste u opoziciji, ne smete da napadate najpopularnijeg. To je kontraproduktivno. Mislim da To još uvijek nije im baš najjasnije. Tako da bilo šta da uradi predsjednik, oni gledaju da nađu kritiku tog, bilo šta da uradi. Pa je nemoguće da od njegovih 10 nekih stvari koje je uradio, svih 10 ne valjaju, a opet Srbiji nekako ide dobro. Ajde, kažem. Tako da, i vi onda praktično ne pokazujete svoj način razmišljanja, nego kritikujete nekog, a s druge strane ne dajete po meni svoje rešenje. I ja to vraćam na kampanju i na logiku stvari koju uvek radim kada vodim kampanju. Nikad se ne bavim protivnikom. Nikad se ne bavim šta radi onaj. Da li sam opozicija, sam duže u mojoj političkoj, ne karijeri, kampanjskoj karijeri bio u opoziciji nego u poziciji. I uvijek sam gledao da mi dajemo rešenja, a da se ne bavimo kritikom aktuelne vlasti, nego da mi kažemo, oni to rade na ovaj način, mi ćemo to da radimo na ovaj način, da pokažemo šta nas sve kvalifikuje da bi nam birači verovali i bavio bi se mojim kandidatom. Uvijek kad se bavim protivničkim kandidatom, uvijek kad se neko bavi mojim kandidatom, za ono za koga ja radim, ja sam srećen. Zato što se ne bave svojim poslom, svojim kandidatom. Drugo, ako napadaju, onda vi imate način, prvo morate vidjeti da li je taj napad tačan, da li je istinit, i to se sve uradi u predizbornom periodu. Ako radim za nekog predsjedničkog kandidata, ja volim da znam kao popa. Volim da znam sve njegove mane od dečjih marifetluka. Je tako? Da, apsolutno. Ne, moram sve da znam. Ja ili šef informativne, da znamo, oni ljudi koji donose odluke medijske, da znamo ako je neki napad, prvo da li je istinit. Pa odatak se... Prvo da li je istinit. Znači, moram sve da znam. Iz više razloga da ne elaboriram. A on mora da bude tu krajnje iskren. Kao kod advokata ili kod pope. Da bude krajnje iskren tu, da mi znamo da li postoje neki dokumenti koji mogu da to potvrde, ne potvrde, šta je uradio od svih. Ja sam to i, da, napisao sam, evo još jedno da povijem neki njegu, napisao sam šta sve to ulazi. I čak i saobraćajni prekršaj. Znači što u svakom trenutku neko to može da vas napadne i ja tačno znam, ako je to nešto, prvo ako to ne dodiruje birače, ne reagujemo. Najbolje je da ne reagujete, pa ili da se napadne izvor, ko je to rekao ako oni nisu rekli. I ima tu dosta, kako da kažem, načina kako se reaguje u toj funkciji komunikacije koja se zove napad i funkcija komunikacije koja se zove odbrana u izbornom štabu. Tako da i uvek reagujete hladne glave. Ništa na prvu loptu, da razmislite šta ako mi ovo uradimo, kakve su konsekvence tog naše poteza. Dešavalo se da izborni štabovi naprave
kardinalne greške koje koštuju po 5-6% pada dole. Da, da, pa ili dole. Obrnuto. Sjetimo se zelene salate i Karić. Da, pa dobro, ali to nije... Od jedan puta kako beše 8%. To je bio proces. To je bio proces i mi smo tačno znali kome se obraćamo, to je predsjednički kandidat u tom trenutku, tačno znamo kome se obraća. Te pojasnim gledalcima, autor svega toga je ovdje prisutan danas. Pa ne, nisam autor. To je predsjednički kandidat. Pa dobro, si iskoristio. Ali naravno, mi smo jakali... Šansu u 16. To je njegova ideja bila koju smo mi proširili. Bila je još jedna koja je pala potpuno onako... Na terenu bili smo Budimci, čini mi se, ulazili u Budimku, Užičkoj, Požegi, hteli smo da uđemo na glavni ulaz i tamo su stvarno bili lanci i katanci. I on rekao, kakvi su ovo lanci i katanci, šta je ovo? I mi smo, to su ljudi razumeli da su naše fabrike zatvorene i to je tako izgledalo. I ova salata je bila potpuno u drugom smislu. Zamislite da mi uvozimo zelenu salatu. I to su ljudi shvatili. On možda ne zna sve padeže, ali mi smo napadali one ljude koji su bili, nismo imali puno vremena, koji su bili neodlučni, po ovog razume. I za 28 dana kampanje imali smo 18-23%, zamislite, za 28 dana kampanje. Potpuno, tvrdim odgovorno, da smo imali 7 dana, izbori su bili 13. juna 2004. Da su izbori bili 20. juna, 7 dana da smo još imali, mi bi ušli drugi krug. I predsjednički kandidat Bogoljub Karić bi bio predsjednik Srbije. Da smo imali još samo 7 dana, ali to je bio nestvaran rezultat. 18-23. Jedan od protivničkih izbornih štabova kod Dragana Maršićanina, koji je tad bio predstavnik vladajuće stranke, DSS-a, oni su, da bi bili mnogo pametni, a nema tu velike pameti, nego velikog rada u kampanji. Nema velike pameti. Svaki slogan je dobar ako se 1000 puta ponovi. Nema lošeg slogana. Ali tamo su neki ljudi hteli da pokažu da će oni nekim potezom da podignu rejting, pa su dali izjavu da znaju, da ne ulazim sad, dali su jednu izjavu da je biračko telo i svi mi koji smo se bavili, znali smo da je izborna manipulacija. Rejting je naglo pao, promenili su izborni štab, a pokojni američki predsjednik John Kennedy je rekao jednu... Mi koji se bavimo ovim poslom znamo i čuvamo se toga. Ako menjate strategiju u kampanji, bolje da je ne menjate. Je tako. Da. Jednom kad se nešto zacrta, ide se do kraja. Ako imate, ako menjate to u kampanji, kažete, pa šta vi radite? Kao što jedan kandidat ili jedan političar treba stalno da je na svoj poruci. I stalno skoro isto da priče da to bude konzistentno. To ima cilj. Ne da pričate jednog dana jedno, drugog dana drugo. Onda će prosječni birač koji vas retko kad sluša, kaže što ovi ne zna šta hoće. I stalno govorite, to je zove disciplina poruka. Imate 6 ili 7 stvari da ste vi jaki koje stalno tvrdite i bilo ko šta da vas pita, vi samo gledate da pobegnete na tamo gde ste vi jaki. I da ste vi na svome. I da vi imate dobre rezultate. To je to. Dobri rezultati su, dakle, formula, ja mislim, prava formula za uspeh. Mnogo dobrih rezultata ima u toj nekoj političkoj karijeri naše predsjednike. Ja to moram da kažem zato što ga strašno napadaju, a ja imam strašnu želju ne da ga branim, nego da iznosimo samo činjenice. Ajmo sad redom, putevi, bolnice, škole, pomoć roditeljima, pomoć majkama, deci, penzioneri sada dobijaju, boga mi, čak i onih dodatnih 20.000, to me baš iznenadilo prijetno. Moram da kažem, iz svog ugla, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. A Al-Nahjan bin Zayed je rekao nešto što sam također čuo od naša predsjednika, kaže, moraš da znaš za koga sve to radiš i ko će za 20 godina da koristi sve to što si sada danas napravio. Tako da je to također jedna fenomenalna misao. Pa to je kad bi sad, izvini, to je sad kad bi gledali ovo sad što si ti rekao. To je poruka Srpske napredne stranke, zašto glasati za Srpsku naprednu stranku. Ne zato što tamo neko ima lepe oči ili ne znam šta je, nego zato što ima rezultate. Zato što ima eksplicitne rezultate. Šta se tu radi? To se sve eksplicitno stavi. Uvije se sve da to izgleda, da to ne izgleda ovo, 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 nego malo se to uvije da izgleda malo bolje. I onda se tu poruku treba svi da znaju i ne samo da je znaju, treba da ju veruju.
I treba da znaju da je ta poruka naše najjače oružje jedne stranke u kampanji. I poruka. Zato što mi prodajemo ideju. Ne prodajemo proizvod, nego ideju i horski treba svi da je znaju. Znači, dobar političar, probudite ga ujutru u 3 sata. On zna dve stvari. On zna poruku stranke i zna svoju ličnu poruku. Ako je kandidat. Naprimer, na listi je za narodnog poslanika. Dobar dan, dobar dan. Zašto ste vi na listi za narodnog poslanika? Ta, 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 ta. Ta, ta, o sebi. Ne o stranci. O sebi. Ja sam uradio to. Koje su mi porodične osobine, ljudske osobine, profesionalne osobine i partijske osobine. I to se sve na neki način uči. Posle izvesnog vremena to postane jednostavno. Ali to je osnova političkog bavljenja politikom. Poruka svoje stranke, svoja lična poruka i naravno odgovori u skladu s porukom na dnevne političke probleme kao što se ovo desilo pre 2 dana. Da li te neko zvao da učestvuješ u nečijoj tuđoj kampanji? Čisto kao profesionalca, da kažu ti imaš tako dobre rezultate, tvoje rezultate su ti, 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 ti. Dođi kod nas, brata, i dobit ćeš to i to. Pa kako da ne, pa ja živim u tome. Te zovu? Pa kako da ne. I šta si ti odlučio? Prošle godine sam radio 2 kampanje, jednu u Republici Srpskoj, jednu u Crnoj Gori. Oni koji treba da znaju, znaju kako ja radim kampanju. Nekom se to sviđa, nekom se to ne sviđa, ali imam 40 kampanju u mom životu, tako da imam solidne rezultate. Ne solidne, nego solidne rezultate. Fenomenalne rezultate, ali ajmo sada da samo pričamo ono što je koleginica pokušala da iskamči od tebe preko reda. Crna Gora i ajmo u Republiku Srpsku, baš tamo gde si bio. Tu se takođe događaju, je li tako, pa da, izbori? Politička situacija je izoštrena u Republici Srpskoj. Što to znači? Pa pogledajte šta se dešava na političkoj sceni. Čekaj, Dodik je bukvalno zapretio odcepljenjem. To je latentan problem tamo. Ne problem, to je... Ako hoće da nam uzmu naše... I tu je veoma, kako da kažem... Na igri nož. Da, potpuno je drugčije nego što je ovde. Drugčije je politička situacija. Oni su krvlju dobili tu republiku. Ali imamo šiptare. Znaš. Pa imamo, naravno. Ne govorim u smislu oštrine, nego govorim da je drugčija situacija kao što je u Crnoj Gori. U Crnoj Gori je sada, ako se ne formira vlada do 11. novembra, oni ulaze u političku krizu. I onda moraju... Oni će opet na izbore. Onda opet alo piksel. Sad, pitanje je šta će onda da bude? Ponovno, ne, sada će da ne zovu. Dođi, brate, spasavaj. Ja sam radio jednu malu kampanju o Tivtu i tamo smo pobedili i radio sam kampanju prošle godine za Ujedinjenu Srpsku u Republici Srpskoj. Njen predsednik je sada predsednik Skupštine. A ovde sam radio o Tivtu za koaliciju da zapečatimo zajedno i tu smo pobedali. Naš kandidat je predsednik opštine, a ovde je predsednik Skupštine. Tako da imam dobre pozicije u ovim našim bratskim tvorevinama. Sad još nešto samo da pitam. Još će biti izbora, naravno, ne samo u Republici Srpskoj, nego ajmo u Rusiju. Dakle, tamo takođe su izbori. Kakav je sad u ovom trenutku rejting Putinov? Ne mogu tačno da kažem, zbog ovih naših stvari. Diže se, pada, kako je trend? Mislim da uvek rejting nekog predsednika u ratu poraste. Raste? Da, uvek. To je jedno od pravila. Pogotovo ko znaš tako što je. Da, zato što je ipak patriotizam. Malo je ovo ipak specifična situacija, ali dobro, mislim da Putin stoji potpuno sigurno. Drugo, bit će malo teško, opozicija će da napada na izborne uslove, ali vi ne možete da imate liberalne izborne uslove u toku specijalne vojne operacije. Tako. Sećate se kako je kod nas bilo za vreme bombardovanja. Tako da, bit će specifično, kao što rekoh na početku, svaka kampanja je ista priča i potpuno nova priča. Ali sam siguran da će da to neće uticati na pozitivan izbor
specijalne vojne operacije. Ne možemo da se ne dotaknemo i Ukrajine i Zelenskog. Dakle, njegova supruga je juče izjavila nešto, da kažemo, šokantno, ako to tako može da se kaže, da se verovatno spremaju izbori i u Ukrajini do godine, ali da se Zelenski verovatno neće kandidovati ponovo za novi mandat. Pa mislim da je to samo još jedna od političkih frakcija. Apsolutno, apsolutno, zato što ona ima, on ima veliku medijsku... Oleana, kako zove? Oleana. Da, veliku medijsku pažnju. Zaokuplja svaka njena izjava, možda čak više nego od Zelenskog. I oni su procenili da će to sada, ako se priča, čim vi pričate nekom, da li pozitivno, negativno, kad ste u medijima, to je uvek dobro. Svaka reklama je dobra reklama. Da, da. Tako da mislim da je ovo urađeno i ta vest imala veliki odjek u svim svjetskim medijima. I eto, govori se o njemu, da ispadne sad, eto, njemu nije to, razumete, sad da, neko treba da ga pritisne, pa on, mislim, ne razumem, Zašto se on ne bi kandidovao, on je tu centralna... Kad se Biden kandidoje, što ne bi ovaj. Da, pa oboje će da... Milane, hvala puno na današnjem druženju. Evo, gledam na ono spravu koju iznad duše brzim. Pa jest. Malo pre je bilo 11:30, sad je već 12. Pa da, ide, bit će uskoro 12:30. Hoće i 12:30 i 13:30, ali obeći mi nešto. Sad ću ti reći šta da mi obećaš. Ništa strašno, ne treba mi nikakve pare na zajam. Nego mi jednostavno treba tvoje obećanje da ćeš nam doći vrlo brzo ponovo, da nastavljamo ovu priču. Naš narod treba da sazna neke stvari, baš onako kako jesu, a ne našminkane. Znači, danas smo malo pričali o tome kako izgledaju ti izborni procesi, kako izgledaju čak i neki izborni trikovi, ako to tako može da se kaže, a što da ne, to je sve deo kampanje. Pa da, ne bih rekao da su trikovi, da to su procesi ili... akcije ili odluke izbornih štabova, ako bih to pre nazvao. Ne bavim se baš onim teškim manipulacijama. Ima li Srpska napredna stranka slogan u ovom trenutku? Nema. Ne treba? Pa, ne. Dela govor. Morat će da se napravi neki slogan, ali s obzirom da ima vremena za to... Što kraći, što jasniji. Možda dela govore. Moram, dela govore. Jesi tebi to dopada? Rekao si svaki slogan kad se ponovi... Pa da, pa. Ja prvo što uradim kad čujem nešto, ja ga tretiram, gledam da li može da se izvrgne, da li nešto može tu da se... Da se zlopotrebi. To prvo gledam, drugo da li se uklapa. Jačina nekog slogana bi trebala da bude, da to bude kondenzovana poruka. Znate kako ja biram kad radimo nekom seminaru i radimo, ajde da uradimo sad tvoju prvu poruku, pa tvoj slogan, da u jednoj rečenici prepoznamo da si to baš ti. To je onda najjače. Da si to ti. Ali dešava se neki put da dođe neki slogan koji nema veze, ali da se uklopi to i da prevaziđe i kampanju i postane, ajde da kažem, slogan stranke. Kao što je Demokratska stranka dugo godina imala pošteno. Dugo godina je to bio slogan. Sad, da li su ga oni, da li je to bilo tačno, ne znam, ali taj slogan je priživeo dugo godina i posle te kampanje. Hvala tebi još jednom i veliki pozdrav za tvoju suprugu, koja ti, ako možeš da budeš izvor dobrih informacija i strateški da... Pa da, uvek kad pogrešim, znam da sam pogrešio. Iz prve ruke. Da. Hvala vam što ste danas bili sa nama, što smo se družili. Sutra ćemo biti u punom sastavu, naravno, ponovo i čućemo najnovije vesti sa terena, kada je sva putna infrastruktura koja se gradi i radi u pitanju. Prijetno.